ночью и утром над Курской областью наши силы ПВО сбили еще 6 украинских беспилотников и 5 ракет, сообщил временно исполняющий обязанности губернатора Алексей Смирнов. Наши бойцы дают мощный отпор противнику. Удары, в том числе из «Искандеров», пуски с вертолетов. В регионе действует режим чрезвычайной ситуации. Для помощи жителям делается все возможное. Людей принимают в пунктах временного размещения. На подмогу местным врачам прибыли медики из федеральных центров. С Курской областью сейчас вся страна. Регионы предлагают помощь, жители устраивают акции поддержки. Обо всем, что известно к этой минуте, Дмитрий Толмачев. Очередные кадры уничтожения украинской техники в приграничном районе Курской области. На видео от Минобороны БМП «Брэдли» и бронеавтомобиль «Казак» под ударами ланцетов. На машинах виден перевернутый треугольник, особый тактический знак. Такой же был на этой, не укрывшейся от возмездия «Саукрап». Наступление ВСУ в Курской области сдерживают и ракетчики. Удары по местам скопления пехоты и техники наносятся оперативно-тактическими комплексами «Искандер» и «Авиация». Пуски управляемых авиационных ракет по местам нахождения противника выполняют экипажи вертолетов К-52. Задача была получена. Выполнили боевой вылет, отработали нарами С-8 и управляемыми ракетами «Вихрь». Противник был поражен. И, конечно, наши наземные силы. Накануне начальник генштаба Валерий Герасимов доложил Владимиру Путину, что операция на границе Курской области завершится разгромом ВСУ. Ответственным за необходимую помощь региону по гражданской линии назначен первый зампредседателя правительства Денис Мантуров. Он уже провел межведомственное совещание, поручил развернуть пункты временного размещения, обеспечить выплату материальной помощи тем, кто в них находится. Идет работа по эвакуации семей из небезопасных районов. Созданы 19 пунктов временного размещения. Пострадавшим оказывается медицинская помощь. Привлечены бригады специалистов Федерального Минздрава, ФМБА. Разворачивается в данный момент мобильный госпиталь. Организованное питание. К любому повороту событий готовы и врачи, ведь уже есть погибшие и пострадавшие в результате вторжения украинских боевиков мирные жители. Митрополит Курский заявил, что украинские беспилотники целенаправленно бомбили Горнальский монастырь. Специалисты Федерального центра медицины катастроф в Курске развернули все свои мощности. Готовы машины скорой, приборы экстренной помощи, запасы лекарств. Подключился и российский Красный Крест. А запросы разные. Кому-то нужны медицинские приборы, тонометры, глюкометры. Кому-то нужно детское питание, предметы для ухода за ребенком. Кому-то одежда и взрослым, и детям. В общем, мы стараемся подходить индивидуально к каждой ситуации. Помощь Курску приходит со всей страны. Это размещение беженцев и поставки необходимого. Во многих регионах акции поддержки жителей Курской области. В Сочи горожане свечами выложили «Курск, мы с тобой». Мы, как и вся страна, не можем стоять в стороне от тех событий, которые произошли в Курске. Поэтому, ну, чтобы хоть как-то быть причастными, поддержать Курск. Мы сегодня здесь. Чтобы они знали, что мы рядом с ними всегда и в мыслях, и в сердце они у нас остаются. Сочи. С Курском мы скорбим вместе со всей страной. Несмотря на то, что свою атаку на мирных жителей украинский режим осуществляет с помощью западного оружия, в Госдепе США заявили, что не намерены вмешиваться в действия ВСУ. Ничего необычного в том, что они не сообщают нам об определенных тактиках до того, как применяют их на войне. Мы предоставляем им технику, можем что-то посоветовать. Но что касается тактики, которую они проводят день за днем, ударов, которые они наносят, то они сами принимают решение. Иногда мы связываемся с ними по этому поводу, иногда нет. Это нормально им самим принимать такие решения. В нашей политике ничего не поменялось, и своими действиями они никак ее не нарушают. Между тем, эксперты на Западе атаку на Курскую область посчитали стратегически бесполезной. Многие вообще с трудом понимают ее смысл. Аналитики усомнились в эффективности операции на Курском направлении, начатой в тот момент, когда украинская армия при ограниченных человеческих и материальных ресурсах уже изо всех сил пытается удержать оборону на линии фронта более чем в 1000 километров. Учитывая давление в других областях, стратегическое обоснование этой операции в настоящее время трудно понять, заявил генерал-майор австралийской армии в отставке Мик Райан. По мнению многих, такие действия украинских властей скорее напоминают агонию и вряд ли окажут существенное влияние на ход СВО. Дмитрий Толмачев, Наталья Сидорова, Борис Каменов, Первый канал. Поштовани гледавци, добро вечер. Ви гледате актуелности, а моје име Сања Клисарић. Iako su letnji meseci prikazali mogućnost zatiše na ukrajinsko-ruskom frontu, susreli smo se sa iznenadnim napadom Ukrajine na Kursku oblast. O ovom događaju reakciji Ukrajine na
ovo i reakciji Rusije na dešavanje, kao i komentarima širom sveta na ono što se upravo dešava, danas ćemo govoriti sa našim cenjenim gostima u studiju, a to su profesor dr. Dragan Škobalj, ekonomista. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Aleksandar Šešelj, političar. Dobro večer. Dobrodošli. I Nebojša Obrknežev, političar. Dobro večer. Dobro večer i dobrodošli. Videli smo prilog, a šta na to ima da kaže Mihajl Podoljak, šef kabineta Vladimira Zelenskog, o napadu? Zapravo, da li on govori samo o napadu ili govori o potencijalnim okolnostima koje su zapravo bile inicijacije ovog napada kojima bi možda Rusija bila primorana na određene pregovore? Сьогодні ми бачимо, що поступово збільшується праця, ну чи ефективність інструменту під назвою «Бойові дії України в зоні ведення бойових дій». Ну, тобто, як ви будете ж додавати додаткових втрат Росії, це позитивно буде? Так, безумовно. Якщо буде це підвищувати ціну війни в безпосередньому кількісному показнику, більше бронетехніки знищено, втрати територію Російської Федерації, втрати людей в більшій кількості, чи це буде впливати на те, як вони усвідомлюють цю війну? Безумовно. Чи буде впливати психологічно все, що відбувається, наприклад, в тій чи іншій області прикордонній Російській Федерації, на соціальні верстви? Буде, безумовно. Чи буде це їх лякати? Так. Чи реагують вони на щось інше, окрім страху? Ні. Коли вони можуть сидіти за столом переговорів і все ж таки можна щось там дотиснути, отримати, тільки якщо вони розуміють, що війна йде не по їх сценарію. Господине Шешель, питання за вас. Видели смо прилог, па ме занима, да ли сматрате да ово што смо сада чули је istinito i da li zapravo iz ovog napada stoji zaista inercija Ukrajine da pregovara sa Rusijom na način na koji smo to upravo čuli ili postoji još nešto u tome? Čitav ovaj postupak pre svega deluje neracionalno. Jer šta može da bude cilj ovakve jedne samoubilačke misije? Dakle, to svakako ne može da bude zauzimanje teritorija, jer Ukrajina jednostavno nema ni ljudskih resursa, ni sposobnosti da duže od nekoliko sati ili eventualno dana zadrži određeni broj kvadratnih kilometara koji u strateškom smislu može samo da bude zanemarljiv, imajući u vidu da ne postoji nikakva šansa da se to zadrži na neki određeni period, što bi moglo da izazove nekakve trajne posljedice. Takođe, ako vidimo šta kaže savjetnik premijera, odnosno predsjednika Zelenskog, to znači da oni pokušavaju da izazovu atmosferu straha u Rusiji, pa će onda Rusija da ustukne i da drugačije postupa s Ukrajinom da bude spremna na pregovore i ne znam šta. Prvo, Rusija je bila spremna na pregovore i u Istanbulu u aprilu 2022. godine, svakako je spremna na pregovore i sada, s tim što se situacija od aprila do sada promenila u korist Rusije, da Rusija pregovara sa drugačijih pozicija. Vratiti Rusiju na neke prethodne pozicije, to je sada nemoguće. I druga stvar, kako oni misle da zaplaše Rusiju, sad će da ih zaplaše sa nekim diverzantima ili teroristima koji bombarduju civile i koji ubijaju civile i gađaju dronovima civilne ciljeve. Dakle, to svakako ne može da izazove to da Rusija se povuče ili ustukne ili ne znam šta. Da li će ovo promijeniti situaciju na frontu? Neće. Može samo da učvrsti vojnike vojske Ruske federacije koje se nalaze u specijalnoj vojnoj operaciji, a ne da bilo šta među njima napravi nikakvu ni krizu, ni paniku, niti bilo šta slično. A takođe, u ruskom društvu. U rusko društvo može samo da oseti gnev zbog ovih postupaka i da izrazi podršku daljim nastupanjima Rusije da se okonča specijalna vojna operacija onako kako je Rusija to zamislila, odnosno sa ispunjivanjem ciljevima specijalne vojne operacije, demilitarizacije i denacifikacije Ukrajine i da jednostavno u tu podršku u čitavoj Rusiji učvrsti. Da li će doći do neke vrste odmazde? Ja mislim da se ne može očekivati, pošto Rusija svakako nije postupala na taj način i početkom uopšte u toku ove specijalne vojne operacije, da gađa civilne ciljeve na način na koji smo videli da Ukrajinci to rade kada uđu u Kursku oblast, u granice Ruske federacije iz 1991. godine. Dakle, do toga svakako neće doći, ali bit će svakako strašnog odgovora na to što se dogodilo. To nema nikakve sumnje, to smo mogli već da vidimo u prošlosti. Da će da izazove nekakvu paniku, strah, što bi izazvalo neku vrstu veće nestabilnosti ili bilo kakve nestabilnosti u Rusiji, je ovo svakako nemoguće, zato što u prošlom smo mogli da vidimo da je Ukrajina u stanju, uz pomoć Zapada, zapadnih obaveštenih službi, da napravi nekakav teroristički napad
unutar Ruske federacije, ne govorimo samo o Kroku Sitiju, već i onim drugim ubistvima, onoj bombi koja je ubila čerku Aleksandra Dugina ili onom terorističkom napadu u Sankt Petersburgu u kojem je stradao onaj ruski ratni novinar, također i Zahar Prilepin, jedan od najvećih danas živih ruskih pisaca, je preživio teroristički napad, njegov saradnik koji se nalazi u tom istom automobilu nije, bilo je više napada na Krimski most i tako dalje. To je nešto što objektivno može da izazove strah. Dakle, da može da dođe do nekog terorističkog napada na ulici u velikoj u metropoli u kojoj ima 10 miliona stanovnika, da je to nešto što je teško zaista za otkriti i tako dalje, to može da izazove strah, to nema nikakve sumnje. Ali ovakva jedna samoubilačka, osvetnička ili kakva već misija ne može, ona će samo da učvrsti uopšte i rukovodstvo Ruske federacije, ali i čitav narod u podršci specijalnoj vojnoj operaciji ka ispunjavanju svojih ciljeva i mislim da će Ukrajina posle ovoga doživjeti i kolaps na frontu. Ovo im nikako neće pomoći da zadrže trenutne svoje pozicije, a vidjeli smo da se front pomera sad u posljednjih nekoliko nedelja sve više i više ka zapadu. Dakle, to je prva stvar, a druga stvar što će u eventualnim pregovorima Rusija nastupiti sa mnogo čvršćim i odlučnim pozicijama nego što je sada to slučaj. Gerasimov je podneo raport Putinu i kroz to možemo da vidimo i ugao iz koga Rusija posmatra ova dešavanja. Tovarišći vrhovni glavnokomandujući, 5:30 6. augusta podrazdeljenja Vooruženih sil Ukrajine численностью до 1000 человек перешли в наступление с целью захвата участка территории Судженского района Курской области. Действиями подразделений прикрытия государственной границы совместно с пограничниками и подразделениями усиления, ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. В настоящее время подразделения группировки «Север» совместно с пограничными органами ФСБ России продолжают уничтожать противника в районах, непосредственно примыкающих к российско-украинской границе. Потери противника составили 315 человек, в том числе не менее 100 убитыми и 215 человек ранеными. Уничтожены 54 единицы бронированной техники, в том числе 7 танков. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Доклад закончен. Припадники специальных единиц «Ахмат» стигли в Курскую область. Па сослушаем одного от припадника. Что ему да каже? Я уже нахожусь в Курской области. И спецназ «Ахмат», один из отрядов, находится здесь. Потихоньку мы уже здесь нарастились. Будем делать свое дело во благо нашего государства. Ничего критического, трагического не произошло. Да, противник зашел на приграничные территории. Несколько населенных пунктов заняты противником. Он максимально пытается продвигаться. Наращивает все свои силы, которые он освободил от белорусской границы. Получается, он, я так понял, все бросил сюда. Ну, опять же повторюсь, даст Бог, в ближайшее время этот вопрос будет завершен, эти силы будут уничтожены, и СВО в этом году завершится победой России. Я думаю, что те, кто верит в Бога, в этом не сомневаются, как не сомневаюсь, в этом я. Так, кто здесь у нас еще? Разведчик, повернись, пожалуйста, чтобы увидели. Разведчик здесь, я здесь, ребята наши здесь, противник, который нас сейчас будет смотреть, ему привет, потому что я так думаю, что эти дни у него последние в его истории и жизни. Gospodine Škobeljev, upravo smo videli govor Apti Eldinova, komandanta, koji vrlo samouvereno komentariše ova dešavanja, pa me zanima šta vi smatrate, koliko će biti ozbiljan odgovor Rusije na ovaj napad? Prvo da vidimo zašto su oni ovo radili. Ovo su krajnje nerealni, ja bih rekao, imaginarni planovi da se zauzme gasna stanica za distribuciju gasa za Evropsku uniju, a drugi mi je plan bio da zauzmu nuklearnu elektranu Kursk. Ambiciozni planovi koji se ne mogu ostvariti, onda su imali namjeru da tu nuklearnu elektranu mijenjaju za Zaporožje.
On ima jedan ozbiljan problem sa snabdjevanjem električne energije, jer im je 76% termoelektrana uništeno. Negdje oko 40% hidroelektrana. Nije ovo samo njegovo djelo Bogdanova, ovo je djelo britanske obavještajne službe i sad oni peru ruke. Znate, kad nemate drugih metoda borbe, onda potežete za terorističkim aktivnostima. Ovo što se desilo, moglo i da se odbije. Ne bi sad to komentarstvo, saznat ćemo na kraju. Međutim, oni da su prodrli i u dubinu još, ništa to ne znači. Oni su ušli sa 1000 ljudi, ali imaju spremljene oko 4 brigade, negdje oko 10.000 na granici i to neki SS trupa. I zato je Aladinov sa Wagnerovcima došao na granicu prema njima. To će biti početak kraja Ukrajine, ali Ukrajina ovdje ima ulogu lutke u lutkarskom pozorištu, a centri moći sa zapada ne razmišljaju koliko je poginulo Ukrajinaca, koliko je poginulo Rusa. I oni znaju da su ovaj rat izgubili, ali hoće po svaku cijenu da rane Rusku federaciju. I oni se već prebacuju na Bliski Istok gdje će se voditi krvavi rat, ne bi li zabavili Ruse da se što duže bave Ukrajinom. Ako malo pogledamo između redova, vidimo da se neće to završiti na pregovorima, bit će pregovori onako kako ti ja kažem, a to je da će ukrajinska vojska u dogledno vrijeme da kapitulira. Ja ne mogu da procijenim kada, da li do kraja ove godine je to ili, a sigurno do kraja, do polovine naredne godine će se izvršiti kapitulacija ukrajinske vojske i ukrajinska država će doći pod kontrolu Ruske federacije. Centri moći su investirali određene pare, što bi ekonomisti rekli, fakturisana realizacija, a ne mogu to da naplate nikako. Ako pogledate recimo strukturu zemljišta, oni su za džabe uzeli 17 milijuna hektara, 17 milijuna hektara kontrolišu Rusi i 17 još i milijuna neraspoređeno. Oni na svoje zemlje ne dozvoljavaju ni sahranu ukrajinskih vojnika. Cifre sve kažu. Do sada je Ruska federacija oborila 650 aviona, 300 helikoptera. Izbačeno je iz stroja, ili praktično poginulo je, oko 650.000 ukrajinskih vojnika, a 1.200.000 je ranjeno. To je država koja je golema bila, 1991. imala 50 miliona, prije početka specijalne vojne operacije 39-40, sad ima 19 miliona. Na ovome se rat neće završiti. Zato što rat ne vodi Ukrajine, nego vode i centri moći u Sjedinjenim američkim državama i sad će oni vršiti mobilizaciju Ukrajinaca u Njemačkoj i u Poljskoj. Pretpostavlja se da će napraviti mobilizaciju 275.000 vojnika u Njemačkoj i 275.000 vojnika u Poljskoj. Zato su doveli ovog Donalda Tuska, ovoga koji treba da pravi ove ozbiljne probleme, jer njihova dva glavna oslonca u Evropi su Poljska i, nažalost, Rumunija, a ovu vlast u Rumuniji 70% ne podržava. Suština je da ovo nije tako neozbiljno, dok su snage Ahmata, a u snagama Ahmata ima veliki broj Wagnerovaca, prebačeni na liniju fronta. Ne bi ja dalje, možda se ovo trebalo i... Ali linija fronta je duga 1200-1300 kilometara i ovo su očajnički potezi gdje se ne vodi računa u ljudima. Mobilisano je 80.000... A šta vi mislite, ja se izvinjam, gospodine Oprkneževe, o celoj ovoj situaciji, upravo ovome što smo sad čuli od naših sagovornika. Kako biste se vi nadovezali na priloge i na ove komentare? Gledajte, kada sagledamo celu liniju fronta, prvo ukrajinska vojska u posljednjih nekoliko mjeseci doživljava ozbiljne gubitke i neminovno da im fali dosta i ljudstva i tehnike na samome frontu. I kada vi otvarate, ajde kažem, taj severni deo, postoje se pitanje zbog čega vi to radite. I neminovno ste morali određene trupe da povučete sa ostalih dijelova samog fronta i ostalih dijelova granice, recimo prema Ruskoj federaciji, da biste izvršili ovaj napad. Početak 300 ili 1000 vojnika i određeni broj same tehnike, odnosno oružja, kao početni nije takav kao što je sada. Dakle, mnogo više se opet trup vojnika nagomilalo. Zauzeli ste jedan deo teritorije koji apsolutno ništa ne znači na celoj liniji same granice i neminovno da ste jedne određene tačke i granice i fronta oslabili. Dakle, vi nemate sada vojnika u izobilju da možete tek tako lako da ih grupišite u neke celine koje bi probijale ka teritoriji Ruske federacije. E sada, ovo je organizovana
dobro organizovana sama akcija. Bojim se da će odgovor Moskve u nekom narednom periodu biti izuzetno žestok. I to ne ono samo na izjavama Medvedeva koji je i danas imao izjavu da će, ne znam, Kijev biti zauzet za, ne znam, nekoliko dana ili nedelja i da će se to učiniti po svaku cenu, već stvarno jedna dublje realizovana i dobro osmišljena akcija ruske vojske i to isključivo na frontu kada popuca određeni deo, naprimjer neka rupica u tom frontu, faktički imaćete zaposedanje ogromnih teritorija u dubini same Ukrajine. I ukoliko govorimo o nekom potencijalnom miru, primirju, ova akcija Ukrajinaca sa posredstvom zapadnih zemalja neminovno da im nije trebala. Te snage koje se nalaze prema Kurskoj oblasti, odnosno koje su ušle na teritoriju Ruske federacije, će biti neminovno uništene, ali ne mogu drugu uopšte ništa ni očekivati s jedne strane. S druge strane, ostavili su ono što su već posjedovali, a faktički, koliko god sad to zapadno mnjenje govorilo da ovo je ozbiljna mana Ruske federacije i propust što se ovo desilo, trebali bi malo više da izveštavaju o samome frontu i svim onim zbivanjima, pogotovo naglašavam od početka ove godine. Dakle, mi imamo ovde, više nemamo metar napred, metar nazad, već idemo svakim danom po osvajanje određenih sela, određenih dijelova gradića, varošica, kako god to da nazovemo, a ukoliko, ovo što je profesor govorio, ukoliko govorimo o gasnoj stanici, pa gledajte, to je jedno tipično i Ukrajina sama, čak mogu bih i reći, možda uz posredstvo same Velike Britanije, zabada nož u leđa Evropskoj uniji. Jer vi ne znate nikada kada će dovoljne količine gasa biti potrebni, kada će morati da se prosto kroz te određene gasovode puštati ka Evropi. Jer ni američke zalihe nisu večne. Ako govorimo o američkim zalihama, mi moramo znati da nisu oni toliki proizvođač samog gasa koliko kupuju gas iz drugih zemalja po jeftinoj ceni i intruduju svoja postojeća ležišta i onda kao takva zapravo prodaju po skupljoj ceni u ovom smislu, u ovom slučaju samoj Evropi. Tako da bilo kakvo presecanje gasovoda ili postojećih naftovoda koji su sada trenutno zamrznuti ili koji dalje gas koliko toliko cirkuliše, to je ozbiljan problem po samu Evropu. E sada kad vi imate jednu ostrvsku zemlju, kao što je Velika Britanija, koja sada trenutno ima svoje sopstvene probleme unutar zemlje, koji dalje lažna vest bila ili nije bila kada govorimo da je musliman migrant učinio ubistvo nad tri devojčice u plesnoj školi, to nam jasno govori da i britansko društvo kao tako, iako nema izbora od političkih partija, kada govorimo o laburistima i drugima, dakle, govorimo o onome kako to društvo diše. A da li ta ostrovska zemlja koja se nalazi, nije kopno spojena ni sa Evropom, niti sa Sjedinjenim Američkim Državama, može da se meša apsolutno svuda, svih ovih decenija pokazali su da da. E sada vidjet ćemo koliko će taj unutrašnji nemir njihovih građana zapravo pokazati njihove vlasti, da ipak bi trebalo malo više da gledaju sebe nego da stvaraju oči, da stavljaju oči negdje na druge strane planete. I baš kad smo kod toga, kada pričamo o Zapadu, da pogledamo kako Sjedinjene Države komentarišu ovaj napad na Kursku oblast. We've seen the reportings, obviously. So we're going to reach out to the Ukrainian military to learn more about their objectives. We, as far as the specifics on that, I would refer you to the Ukrainian, Ukrainians to speak about their own military operations. That's where I would refer you to. But we are, generally speaking, as you know, we have been supportive of Ukraine as they are defending themselves against Russia's aggression. We think that is obviously important to do as we talk about democracy and freedom. And so we're going to continue to do that. And they are going to take actions, right? Common sense actions to certainly to protect themselves from these attacks. Sledi još jedan prilog jer F-16 je već isporučen Ukrajini, pa da vidimo šta stoji dalje. Russia violated Ukraine's territorial integrity and sovereignty. You said 900 days. It actually goes back much longer than that. It goes back to 2014 and continues to illegally occupy Ukrainian territory. Ultimately, the decisions about how Ukraine conducts its military operations are decisions that Ukraine makes. Nothing has changed about our policy with respect to strikes across the border. I mean, no constraints placed on Ukraine in terms of how they fight back or take the fight. Nothing with respect to the policy that we announced several months ago with respect to allowing our
the equipment that we provide to be used in strikes across the border to, or to target sites, Russian military sites across the, just across the border, nothing about that policy has changed. Beyond the U.S. Weapons, do Ukrainians have a right to make Russia feel the consequences of their own illegal actions? Ultimately, these are all decisions that are left to Ukraine. Gospodine Šešelj, šta vi mislite, ima li ikakve šanse da Ukrajina sama donosi odluke? Evo, pogledali smo priloge i u skladu sa svim što znamo, postoji li ikakva šansa da je ovaj napad na Kursk bio upravo izveden bez ikakvog uplitanja Sjedinjenih država u to ili nekakvog aktera sa Zapada koji je nedefinisan trenutno? Pa, to je već poznata laž i licemerje da Ukrajinci sami donose svoje odluke. Ukrajinci su se samostalno stavili u službu Sjedinjenih američkih država još 2014. godine, a naravno tada su Amerikanci podržali te pučiste na Euromajdanu koji su i napravili Ukrajinu danas takvom državom kakva je ona nikada nije bila nakon raspada Sovjetskog saveza u potpunosti proruska. Ona je uvijek imala to krilo koje je gravitiralo ka zapadu, koje je bilo nastrojeno mrzilački prema Ruskoj federaciji, ruskom narodu uopšte, ali ona je uvijek bilo u izrazitoj manjini, u tim nekadašnjim delovima Ukrajine koji su pripadali Austro-Ugarskoj i Poljskoj i tako, koje je imalo takvu vrstu raspoloženja, ali nikada nije bila kao sada u potpunosti satelit Sjedinjenih američkih država da Amerikanci bukvalno mogu da rade sa njima šta hoće i od 2014. od trenutka kada su oni instalirali jednu neonacističku garnituru na vlast u Kijevu, oni faktički imaju kontrolu nad Ukrajinom i nad apsolutno svakim procesom odlučivanja, pa naravno i po vojnim pitanjima. Dakle, to je nemoguće da neko da to pomisli, jer imajući u vidu da je, ako bi to bilo tako, onda bi Ukrajinci valjda u Istanbulu prihvatili one uslove i taj bi se mirovni sporazum sproveo u delo, kao što bi se i verovatno i Minski sporazum i Minski 1 i 2 sproveli u delo, da nisu intervenisali tada zapadni lideri, da nisu oni vodili kontrolu čitavog procesa. Na kraju krajeva imaju svedočenje i Angela Merkel i Porošenka, tadašnjeg predsjednika Ukrajine, ali naravno i François Hollande, da su oni jednostavno kupovali vreme, da su namjerno hteli da prevare Ruse kako bi oni stekli mogućnost da reformišu svoju vojsku, da se naoružaju zapadnim naoružanjem i sl. Dakle, to da Ukrajina donosi samostalno svoje odluke je najobičnija glupost. S druge strane, kada vidimo poruke koje stižu sad iz Amerike, dakle, Ukrajinci imaju carte blanche da nanesu što je više moguće udaraca Ruskoj federaciji. Što više štete, to je bolje. Oni će imati ograničenje jedino kad njihove aktivnosti budu nanosile štetu interesima Sjedinjenih američkih država. I tada će doći, kao što je i također poznat metod u istoriji svih tih satelitskih režima koji su služili Amerikancima, do pranja ruku i povlačenja Amerike i čitavog tog procesa. Na način na koji su se povukli iz Afganistana, što je bio u najmanju ruku simbol propasti američke moći da na način na koji je upravljala u 20. i 21. veku u svim tim državama širom sveta, da to više nije u stanju da radi. Dakle, oni su se povukli onako sramotno iz Afganistana, a slali su poruke da sad u Afganistanu postoji demokratski izabrana vlada koja će ostvariti kontinuitet i napraviti institucije. Afganistan će sada biti demokratska država i tako dalje. Iako u Afganistanu nikada na izbore nije izašlo više od milion ljudi, a u pitanju je zemlja koja ima više od 35 miliona stanovnika, desilo se to da se ta tobože vlada Afganistana i sam predsjednik, da su se povukli iz Afganistana pre američkih trupa. Dakle, oni su pobegli pre nego što su se Amerikanci zvanično povukli, pre nego što je poslednji američki avion odleteo iz Kabula. Dakle, talibani su još uvijek bili u Kabulu, Amerikanci su bili na aerodromu. Jednostavno, to je metod Amerikanaca kako oni funkcionišu onda kada prestanu da koriste sve te svoje marionete. Oni samo ih puste niz vodu i apsolutno se više ne osvrću. Na taj način će se odnositi prema Ukrajincima i sve će to brzo zaboraviti, sve što su govorili, sve što su pomagali, što su im slali oružje, novac, humanitarnu i drugu vrstu pomoći. I u potpunosti će se fokus okrenuti pre svega u medijskom smislu, pošto od početka je najaktivnija kampanja koja je vođena protiv Rusije ta u zapadnim medijima, na način na koji su predstavljeni vojnici, rukovodstvo Ruske federacije, ruski narod uopšte. I samo će ta kampanja dobiti manji intenzitet i nešto će drugo biti u fokusu. Oni će se elegantno povući iz Ukrajine onda kada više ne budu mogli da koriste Ukrajince kao baš i bozuk za borbu protiv Rusije. Evgenij Podubnji,
Ratni dopisnik sa teritorije Kurske teško je ranjen nakon svoje reportaže. Upravo sledi prilog nakon koga je on i doživeo tu nesreću. В районе Курской области под обстрел ВСУ попала машина, в которой ехал военный корреспондент нашего телеканала Евгений Поддубный. Он получил тяжелые ранения и сейчас находится в больнице. За несколько часов до этого наш военкор прислал в редакцию репортаж об обстановке в регионе. Российские части и подразделения продолжают уничтожать личный состав и технику формирования киевского режима, которые вторглись на территорию России. В Курской области наша группа работает в Суджинском районе, где и идут ожесточенные бои. В небе над Курской областью работает авиация, армейская. И оперативно-тактические разведчики продолжают выявлять скопление боевиков киевского режима, а по целям бьет артиллерия и расчеты оперативно-тактических ракетных комплексов. Формирование киевского режима уже потеряли более 50 единиц бронетехники, сотня боевиков убита за последние сутки. Вот так горит бронетехника формирования киевского режима у государственной границы. Это кадры объективного контроля поражения техники неприятеля с применением сверхточных артиллерийских боеприпасов «Краснополь». С момента, как началась наступательная операция ВСУ, наши войска стали жечь танки, БМП и легкобронированный транспорт неприятеля. Накануне утром противник силами до трех батальонов при поддержке артиллерии, реактивной и ствольной, армейской авиации пошел в наступление с целью захватить райцентр Суджу и, судя по всему, выйти к трассе Курск-Рыльск. При этом противник, вероятно, намеревался взять под контроль весь приграничный Суджинский район. Первоначальный замысел киевского режима был сорван частями армии России и сотрудниками пограничной службы. Подубни je zadobio veoma teške povrede zbog kojih je prebačen u Moskvu, a kako je njegovo stanje nadalje vidjet ćemo u prilogu i želim da kažem da sledi jedan uznemirujući prilog zbog povreda koje ima. Сначала приходила информация о том, что у него ожоги. Потом добавилось, что у него еще и черепно-мозговая травма серьезная. Но все это была неподтвержденная информация. И вот буквально 15 минут назад нам удалось точно узнать о его состоянии. Один из докторов рассказал. Давайте послушаем. Тяжелое состояние. Там тяжелый ожог и черепно-мозговая травма. Там травма лицевого скелета. Как дела? Говорите. Ничего не слышу просто. А как давай договоримся. Отлично не будет, будет более-менее. Ладно? Все будет хорошо. Прекрасные врачи, в общем, делают на отлично свою работу. Спасибо, что вы за меня переживаете. Я всегда за вас тоже переживаю. Mi obavezno pobedimo, pobeda bude za nami, sve dobro. Gospodine Obrn Knežev, da li biste možda vi hteli da nam odgovorite imajući u vidu sveopšta stradanja stanovništva i civila na ratištima širom sveta, ova dva najveća sukoba, kršenje Ženevske konvencije, pa čak imali smisla da komentarišemo to i u svetlu stradanja novinara koji su izveštači sa ratnih propišta, pošto vidimo da se sva pravila krše. Koje su dimenzije zapravo stvarnosti, koje racionalnosti, retorike, zakona i onoga sa čim se mi suočavamo? Stvarnost je da generalno više nema nikakvog prava što se tiče u samom ratovanju i nema poštovanja nikakvih konvencija, niti, ajde kažem, odredbi koji su se u prošlom veku donosile. Kada govorimo o dva ratišta i govorimo i blisko istočnom, recimo, sada ovo konkretno vaš prilog koji je prikazivao, setimo se samo recimo na blisko istočnom ratištu koliko je prosto novinara i stranih reportera stradalo na prostoru pojasa Gaze i to apsolutno niko nije reagovao po tom pitanju. Kada govorimo ovo, dakle oni su i obučeni tako da su prepoznatljivi, da su jednostavno i novinari, ali vi vidite da suprotna strana apsolutno ne gleda ništa po tom pitanju. A druga stvar, mi moramo da poredimo i ono kako Ruska federacija je sam način svoje operacije svela na frontu. Dakle, jedno polako napredovanje uz što više čuvanje prosto civila. Kada su evakuisali decu,
to je okarakterisano od strane Zapada kao, ne znam, otmica dece i tako dalje, je zapravo suština da se deci spase život u tom smislu. I poslije kada su deca trebala biti vraćena, ona su i vraćena. Tako da vi kada imate teritoriju koju na jedan određeni način osvajate, jer znate da većinsko stanovništvo, prosto rusko stanovništvo, ali nezavisno i od toga, faktički brinete za te civile koji nisu mogli da odu sa tog prostora, koji nisu mogli da napuste samu Ukrajinu zbog određenih represivnih mera, da li recimo na granici ili kako su ih samo mobilisali. I to smo imali prilike da vidimo, dakle, od žena, privatnih kompanija, na ulici hvataju ljude da ih mobilišu i da ih prosto šalju na front. To stanovništvo koje ostalo tamo jednostavno nedužno po tom pitanju. Druga stvar, imamo nekoliko slučaja da kada Rusi dođu do određene kuće i vide da su tamo civili, oni ulaze unutra. U tom momentu Ukrajina sama dejstvuje po toj kući. Dakle, faktički ih ostavlja kao mamce za one ruske vojnike koje žele da spase samo civilno stanovništvo. I to je ono što generalno u toj novijoj istoriji ratovanja baš nije viđeno, da nema nikakvih pravila. Ali nema pravila od, ja bih ipak istakao, te zapadne hemisfere. Jednostavno, oni kada su i pisali ta dokumenta i koja su se usvajala u određenim institucijama, oni su ti koji ta slova uopšte ne žele da čitaju. Oni su ti koji uopšte te rečenice ne žele da se pridržavaju. I zato njima ne postoje ni međunarodno pravo, ni međunarodna pravda. I ako govorimo iz tog aspekta, recimo kao iz aspekta Srbije, dakle, setimo se samo ono što je bilo 1999. godine i apsolutno nam je sve jasno. I sva ova ulaganja koja čak i danas idu, ja kažem opet, to je neko, koliko ste porušili unutar zemlje, vrlo je malo stiže jednostavno sa tog zapada da bi se zemlja obnovila u tom smislu ili da postane ono što je nekada bila kada govorimo o samoj infrastrukturi. Tako da, sve ovo što mi možemo vidjeti, ko zna šta ćemo sve vidjeti, dakle, evo recimo na prostoru pojasa Gaze, mislim da će za dan ili dva zvanični podaci biti 40.000 ubijenih Palestinaca, a posle se pitanje da li je uopšte to realan broj, po mom ličnom mišljenju, mnogo, mnogo više njih zapravo se nalazi ispod tih samih ruševina koji vam izgleda kao da je zemljotres potutnjao sa 9 stepeni Richterove skale. I nemate i dalje nikakve odgovore. Vi imate stanje američkih brodova oko samog Arabijskog poluostrava, bojeći se od samog odmazde Irana, ali mi ne govorimo o stezi prema vlasti u Izraelu kako bi se to koliko toliko sprečilo. Dakle, imate sukobljene strane koje je uvek jedna strana potpomognuta Zapadom i onda imate, kao malo pređašnju izjavu, dakle, Ukrajinci rade šta oni žele i povlače poteze kako žele, a to apsolutno nije tako. Dakle, prvo, da je to tako, jednostavno, ko zna kakve operacije i na koji način bi se vodile, a druga stvar, ne mogu logistički da budu toliko dobri, da organizuju te sve terorističke akte koji su se organizovali unutar Ruske federacije, a druga stvar jeste nijedan korak kada imate konkretan zapad, govorimo o Sjedinjenim Američkim Državama, i po pitanju Bliskog istoka i po pitanju same Ukrajine se ne može učiniti ukoliko onaj tamo tata preko bare ne kaže da i ne da odobrenje da to tako bude i urađeno. Slede snimci sa ratišta u blizini Koranova, pa da pogledamo kako to izgleda, da li je to slično sa nekim razaranjima koje smo do sada videli. Odred hrabri pripadnici grupe Centar oslobodili mesto Sergejevka. Уважаемые россияне, мы военнослужащие 1-го мотострелкового батальона 433-го мотострелкового полка
27-й дивизии, командир батальона «Казах», освободили населенный пункт Сергеевка от неонацистов. Нацист не пройдет через нас. Победа будет за нами. Gospodine Škobalj, znamo na kojoj teritoriji se vodi ovaj sukob, pa deluje kao da se proprište ratno svodi na lokacije koje su vezane upravo za zaseoke, sela i manje teritorije gradova. Zanima me u kojoj meri vesti o oslobođenim teritorijima mogu da utiču na ishod rata, odnosno na ono što sledi? Ruska federacija ide korak po korak. Nije suština samo zauzeti terene, nego je suština onesposobiti vojnu silu i naoružanje vojnu opremu. Cifre sve kažu. Cifre kažu 650 aviona srušenih, 300 srušenih helikoptera, 650.000 poginuli, 1.200.000 ranjeni. Znate šta će se desiti? Jednog dana će kompletno linija da pukne. Ovo radi takozvana okultna anglosaksonska oligarhija, ne Sjedinjene Američke Države. Oni upravljaju Sjedinjenim Američkim Državama, koja njima služi kao batina. Kako? Preko FED-a, predsjednika Amerike, Međunarodnog monetarnog fonda, Svjetske banke, Svjetske trgovinske organizacije i Svjetske zdravstvene organizacije. Ruši se jedan model društva, takozvani neokolonijalizam, a drugi nije stupio još na scenu. Rusija konzistentno primjenjuje 6 osnovnih funkcija menadžmenta. Funkciju predviđanja, funkciju organizovanja, funkciju kadrovanja, funkciju organizovanja, funkciju upravljanja i funkciju kontrole. Vi vidite, u posljednje vrijeme vrše eliminaciju kadrova koji ne mogu da odgovore specijalnoj vojnoj operaciji. To su teški procesi. Oni imaju inicijativu, isto kao što je otvoreno šahovsko polje, i imaju dva poteza ispred takozvanog kolektivnog zapada. To uopšte nije kolektivni zapad, to je maltretiranje zapada od strane centra moći. Sa tim svojim maltretiranjem oni su došli do podjela. Jedan dio predstavlja Biden ili sad ova Kamala Harris, od koje će sad napraviti Jovan Korlanku, i drugi je Trump. Znači, prijete ozbiljni sukobi unutar Amerike i ne znamo kako će se završiti i čak i ne znamo ko će da pobjedi u tim izborima. Ja sam ubjeđen da je važno ko broji glasove, ne kako se je glasalo. I na prošlim izborima je pobjedio Trump, a nije pobjedio. Pa smo vidjeli izbore u Francuskoj da je Marine Le Pen imala 10 miliona glasova, a Mélenchon 7 miliona. A kad su došli poslanici, on ima dva puta više poslanika nego nacionalni plan forca. O kakvoj mi to o demokratiji govorimo? O čemu govorimo? To je model društva koji je potrošen, a njima je najveći udar ovaj sastanak koji se desite krajem godine u Kazanju, kada će BRICS-u pristupiti 20 zemalja. To u njih svrbi. A druga stvar, oni su uložili pare ili nisu uložili pare. Neke šuplje pare, jer je BlackRock još za vrijeme Trumpa dobio 10.000 milijardi. I sad se to gubi. Onaj ko pobjedi, on će reći, vi niste prisutni na ovoj teritoriji. Vidjet ćete, kolektivni zapad ili centri moći žele da se povuku, ali ne mogu da priznaju poraz. Oni se povukli, na kraju će da proglasi da je krivac Zelenski. Vidimo da ti procesi traju, istina, mi bi željeli brže, ali svaki mjesec se 5.000 ukrajinskih vojnika predaje, saberte 7-8 mjeseci, to je 40.000 vojnika, to je 20 brigada, zrno po zrno pogača, kamen po kamen polača, ali je vrlo važno da je Ruska federacija obezbijedila održivi razvoj, da će ove godine doći do porasta bruto domaćeg proizvoda 6% i da se intenzivira proizvodnja. I ta proizvodnja će se plasirati, ako ništa, u Afriku i u zemlje BRICS-a. Znači, njima više kolektivni zapad i neće trebati u roku 2 godine. Ako posmatramo Nemačku, ja to pratim, ove godine će biti ili 0,1%, a to 0,1% to je u recesiji, ta čuvena Nemačka. Pa zašto? Pa zato što nema dovoljno resursa, nema minerala, nema energenata, a ovi centri moći se ponašaju tako pokvareno prema Evropi, jer žele da je uništite i da isišu svu krv. U zadnja 4 mjeseca nije bilo isporuke gasa iz Sjedinjenih Američkih Država. Oni imaju gasa, ali fracking postupkom iz uljnih škriljaca, to je dovoljno samo za njih, a nije dovoljno za ostali svijet. Zato su naplaćivali 5, 6, 10 puta veću cijenu gasa nego što. Na kraju, ja očekujem krajem ove godine da će taj gasni konektor prorati kroz Ukrajinu i bit će uključena Austrija i Italija koja će trošiti 70 milijardi normalnih metara kubnih. To je suština. Rušenje jednog modela društva, a drugi još nije nastupio, i to je vakum. I u istoriji se uvijek to dešavalo krvavim
sukobima. E sada, mi se moramo vrlo mudro ponašati da vidimo kuda plovi ovaj brod. Bilo je tu neki dobri poteza za saradnjom sa Kinom, sa saradnjom sa Egiptom. I vidite da je razigravanje na Bliskom istoku. Rat je u Ukrajini suštinski završen, sad se tehnološki odrađuje, ovo će se zaboraviti. Međutim, neće oni više imati utjecaja toliko u sredstvima medija. Još je najvažnija stvar što kopni dolar. Jer njihova vlast počiva na tri stuba. Na jakom dolaru, na jakoj vojsci i na sredstvima informisanja. Ali jak dolar je projektovan na bazi Petroleja 72. godine. Nixon nije pristao pa je sklonjen. Pa Fed je htio u državu da vrati John Kennedy, pa znamo kako je završio. Vidimo i Trump pokušaj. Nije još ovo završeno da li ga neko neće likvidirati ili hoće. To će sve biti pod formi demokratije i ljudskih prava. Najvažnija je stvar da ovaj model koji primjenjuje Ruska federacija, koji ideologije podržala Narodna republika Kina, i moramo biti objektivni, najveći teret je izdržala Ruska federacija, a Kina im je dala podršku tek u martu mjesecu prošle godine, kad je Xi Jinping ponovo izabran za predsjednika države i generalnog sekretara Komunističke partije Kine. Ovdje je stalno priča kako je Kina komunistička država. Jeste kontrolno. I sad se postoje jedno pitanje. Da li multinacionalne kompanije upravljaju državom ili država upravlja multinacionalnim kompanijama? Oni su to riješili i sada imaju trenutno oko 500-600 miliona srednjih staleža. Ali ne mogu da izdržu trku na oružanju sa Amerikancima, zato što je 2018. godine su praktično Ruska federacija dobila rat kada je smislila hipersonično oružje Kinjal, Cirkoni, Avangard, Burevjesnik. E, zašto? Zato što protivvazdušna odbrana Patriot ne može da obori Kinjal i Cirkon koji idu u brzinama 12 i 9 mahova. Oni su to koriste, ali u malim količinama, a sad će to biti veliko korišćenje. E, to je onaj problem zašto nosači aviona obilaze Sredozemno more i Crno more. Znači, po meni je ova utakmica, ne nazovite utakmica, a oni sad proglašavaju kako je to agresija Ruske federacije na Ukrajinu, a oni su imali namjeru da rascijepkaju Rusku federaciju na 7 država gdje iskoriste sva bogatstva koja postoje u Ruskoj federaciji. Zašto? Evo još da završim sad. Javni dug Sjedinjenih Američkih Država je 40.000 milijardi. Pa to ne može niko da vrati. To je 600 bruto domaćih proizvoda Srbije. 600 godina. Nema veze koliko smo mi imali, nismo. A resursa na istoku ili Euroazijskoj uniji ima 70%. To je razlog borba za resurse, energente i minerale. Bez toga nema proizvodnje. I da se sa te teme koja je vezana za neki egzistencijalizam vratimo u pitanje života i smrti, u sljedećem prilogu vidjet ćemo zarobljenog ukrajinskog vojnika u Kurskoj oblasti i čuti šta on ima da kaže. I poslušajmo Zelenskog šta on ima da kaže o poduhvatu svojih snaga. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Перше, вдячність нашим, усім нашим воїнам, кожному бойовому підрозділу за хоробрість. Дійсно сильним всім, хто дійсно служить Україні. Це стосується і лінії фронту, Покровський напрямок, Турецький, Лиманський, Харківщина, ну і всюди, де триває наш захист від наступальних операцій окупант. Важливо і надалі знищувати ворога саме так влучно, як наші воїни вміють. І саме так стійко, як це допомагає всій обороні нашої країни. І саме так ефективно, як дає результат. І чим більше тиску буде на Росію, на агресора, який приніс війну в Україну, тим ближче буде мир. Справедливий мир через справедливу силу. Я дякую всім, хто це забезпечує. Друге, говорив сьогодні з головкомом Сирським щодо наших дій, наших кроків, деталі згодом. Провів нараду з міністром оборони Умєровим щодо нашої ракетної програми, практичної реалізації. Це те, в чому ми стаємо сильніше. Третє, було і кілька важливих нарад з нашими урядовцями сьогодні. Передусім, ми готуємо запуск «Армії Плюс», нового нашого цифрового досягнення, яке однозначно спростить повсякденні задачі для більшості командирів Сил оборони України. Згодом для кожного воїна. Вже скоро все ми це представимо. Також сьогодні з урядовцями ми обговорили кілька напрямків нової соціальної підтримки наших людей.
такої підтримки, яка дає можливості і для нового бізнесу в Україні, нових робочих місць і щодо підтримки сімей. Ми повинні пам'ятати, що вже зараз, захищаючи нашу державу, ми визначаємо, яким буде життя в Україні після цієї війни. Максимум захисту і безпеки для наших людей. І якомога більше можливостей жити і працювати в Україні. Вже зараз це все готуємо. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні! Gospodine Šešelj, videli smo priloge, videli smo izjavu Zelenskog, pa imajući u vidu potencijalnu reakciju Rusije koja je moguća, šta zapravo sledi? Šta je ono što možemo da očekujemo da će biti u narednom periodu nakon ovog događaja? Ja mislim da je nezahvalno prognozirati, ali u svakom slučaju verovatno će doći do jednog novog impulsa u specijalnoj vojnoj operaciji sa ruske strane, imajući u vidu da će ova provokacija u Kurskoj oblasti stvarno izazvati gnjev kod vojnika na frontu i naravno uopšte u ruskom društvu, jer je zaista to nešto što je jedan očajnički potez, potez terorizma i potez nekog širenja straha prema nedužnim civilima, a kada pogledamo i uporedimo za više od 2,5 godine specijalne vojne operacije i ako uporedimo to sa 10 meseci aktivnosti Izraela u pojasu Gaze, koliko je civila stradalo u čitavom sukobu za skoro 3 godine i u Gazi za 10 meseci gde je poginulo preko 40.000 palestinaca, što naravno palestinskih civila, što ne uključuje one koje su poginuli u izraelskim racijama na zapadnoj obali. I to je zaista pokazatelj karaktera ovog sukoba sa stanovišta Ruske federacije. Dakle, oni suštinski izbjegavaju civilne ciljeve. Oni imaju slabo i sporo napredovanje, baš zato što bi to zahtevalo i sigurno i više civilnih žrtava, ali naravno i više svojih sobstvenih oružanih snaga Ruske federacije. Dakle, jednostavno, taj karakter je jasan sa stanovišta Rusa, međutim, svakako će doći do reakcije koja će biti nešto što verovatno do sada nismo vidjeli. Ja ne mogu da prognoziram, mislim da bi bilo nezahvalno prognozirati to šta će se konkretno dogoditi, ali ovo je jedan potez očajnika koji samo na taj način može da se tumači, jer ne može da dođe do nikakvih konkretnih rezultata kada pogledamo ovaj jedan bezumni upad u Kursku oblast. Ako pogledamo i neke istorijske paralele, Hitler je do kraja Drugog svjetskog rata, do maja 1945. godine imao nekih 200.000 vojnika u Norveškoj, pošto je u Norveškoj dolazilo do nekih terorističkih aktivnosti, odnosno do nekih upada britanskih komandosa i tamo izazivanjem nekih diverzantnih napada i tako dalje, koje bi mogle eventualno da posluže Nemačkoj u trenutku kada ratuje na dva fronta i doživljava kolaps na oba fronta, da se više i duže ti frontovi održavaju ili nešto slično. Oni su tu šansu propustili. A sada Ukrajinci, da li je 1000 relativno malo za ovaj sukob vojnika, ali svakako i neka oružana tehnika koja je tamo angažovana, koja može da bude značajna nekim delovima fronta koji su sada ugroženi sa ukrajinske strane, dakle, gde može da dođe do velikog napredovanja Rusa kao što su Toretsk, Časovjar ili Ugljedar ili neki drugi deo fronta koji je više 1200 km. Dakle, oni sada, umjesto da ojačaju svoju liniju fronta, oni sada idu u neke neracionalne, neobjašnjive napade, upadaju i napadaju civile u teritoriji Ruske federacije, što zaista je to neobjašnjivo. Ne postoji racionalno objašnjenje za taj njihov postupak. To što oni pokušavaju da predstave sada da će to da uplaši i da zove nekakvu nestabilnost u Rusiji, pa šta će narod Rusije da, kada vidi upad Ukrajinaca u Kursku oblast, da se okrene protiv Putina? Pa reakcija će možda bude samo u potpunosti obrnuta. A kada front ovaj doživi kolaps, također ne znam prognozirati da li za 2 meseca, za pola godine, za godinu dana ili kad god, to neće biti tako da će umjesto 500 metara dnevno napredovanje biti kilometar i po ili nešto slično, već će to biti po 50 km dnevno ili 50 km nedeljno, što je zaista nešto sa čim se Ukrajina nije do sada suočavala, a što je krajnji svakako ishod svih ovih aktivnosti, imajući u vidu kako ovo sad sve izgleda. Dakle, ne treba neko da bude vojni stručnjak da bi video šta se dešava trenutno na terenu. Dakle, vojni sukob nije nikakva lutrija pa će pobediti onaj koji bude imao više sreće, već vojni resursi, ljudstvo,
industrijska baza određenih zemalja koje su u sukobu igraju glavnu ulogu u ishodu vojnih sukoba. To smo mogli da vidimo također u istoriji. Poznati američki politikolog Paul Kennedy u svom kapitalnom delu Uspon i pad velikih sila je objasnio na koji način industrijska baza uopšte odlučuje u ishodu nekih vojnih sukoba. Nemačka u Prvom svjetskom ratu je kapitulirala kada su njihove trupe bile na 55 km od Pariza. Jednostavno nisu mogli više da izdrže, nisu mogli te vojnike da hrane, nije imao ko više da ih zameni, nisu mogli više da obezbede resurse za dalje ratovanje i onda su morali da kapituliraju. Tako situacija će biti i na ukrajinskom ratištu. Onda kada ne bude više resursa koji mogu Ukrajini da pomognu da održava ovaj front, kada ne bude više ljudi, kada ne budu više uspešne ni te mobilizacije, ni ta hapšenja i racije koje se dešavaju po velikim ukrajinskim gradovima i odvođenje nasilno ljudi na front, oni će doživjeti kolaps i Rusi će osvajati velike prostore za veoma kratko vreme. A upravo u skladu sa mobilizacijom i o situaciji na samom terenu, na moral vojnika, možemo da vidimo koja je starosna granica za mobilizaciju. Жодних ініціатив щодо зменшення призовного віку нижче 25 років в Україні на сьогоднішній день немає. Ні на рівні Верховної Ради України, ні таких ініціатив не висловлювали представники Генерального штабу, Головнокомандувача Збройних сил, Міністерства оборони. Тобто говорити про необхідність зменшення віку призову на військову службу під час мобілізації у нас підстав немає. Це питання, яке періодично порушують наші партнери, які надають допомогу, тому що вони вважаю, що якраз вік 18-25 найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни з сил своїх фізичних і, скажімо так, психологічних якостей могли ефективно воювати. Але на рівні нашої держави, на рівні законодавчої, виконавчої влади і президента жодних ініціатив в цьому плані немає. А що є за Європу більше? Ізбеглиці з Близького Істока чи українські ізбеглиці? Скажіть, будь ласка, давайте будемо знову ж таки щирими. А що для європейських урядів краще? Ті біженці, які йдуть з Сирії, з Лівану, ще десь інде, ще українці, які адаптуються, які повністю вивчають мову, які працюють, а не просять допомогу. Тому, відповідно, європейські уряди теж користаються цією ситуацією, не тільки наживаючись на цій війні, але все ж таки і переманюючи наших людей до себе в Європу. Давайте згадаємо, ще буквально десь за два роки до війни, 20-21 рік, Польща говорила про те, що в зв'язку з її економічним зростанням, розвитком, їй будуть потрібні 5 мільйонів трудових мігрантів. І я тоді завжди казав, кажу, давайте здогадаємось одного разу, звідки вони збираються цих мігрантів взяти. Господин Обер-Кнежев, хотіла б да вас питам, що ви мислите, запро дві ствари желим, а перше, да ви кажете, що ви мислите о снижаванню границе за мобілізацію, а коли то завершить, тако бисте могли один осврт на другий прилог о ізбеглицама у Європі. Kada govorimo o snižavanju granice za mobilizaciju, to je jedan ozbiljan i dovoljan i potreban, što bi se rekli u matematici, pokazatelj i uslov da situacija nije uopšte dobra po same Ukrajince. I dalje od toga možda ne bismo trebali ni zalaziti. Nekako to je išlo, ajde kažem, stihijski. Dakle, prvo ste imali oni koji se prijavljuju, pa regularna vojska, pa ste potom imali određene opet snižavanje godina za samu mobilizaciju, pa ste imali kompanije, pa žene, pa prisilno ono po ulicama i sad dolazite do situacije da hoćete da vratite zapravo Ukrajince iz drugih zemalja u Ukrajinu da bi sami ratovali i druga stvar do 18 godina. Tako da potreban je dovoljan uslov i pokazatelj da situacija ne ide na ruku Ukrajinaca. A kada govorimo o migrantima, primjera radi, moji kumovi su u Švajcarskoj. I kada su Ukrajinci dolazili na prostor Švajcarske, stvarno Švajcarska kao država se dosta kao pobrinula za njih. Ali kada su lokalno stanovništvo, kada je vidjelo prosto ko dolazi tačno i u kakvoj su moći u svemu tome i da jednostavno mesečno nema smisla da država izdvaja određeni novac samim tim članovima koji su došli, to je nastalo do određenih pobuna, govorim, na lokalu. Takođe, istu priču imam iz Nemačke. Tako da Evropa izuzetne sume novca odvaja za samo to stanovništvo koje dolazi iz Ukrajine, a zapravo koje uopšte nije malo kada uzmemo tokom ove dve godine. Za popunjavanje radne snage u Evropskoj uniji se generalno koristi i one izbjeglice, odnosno migranti i iz Ukrajine, a kada govorimo i o Bliskom istoku. Kada govorimo o Bliskom istoku, posle te jedne određene stihije
2015. 16. 17. godina. Sada možemo očekivati jednu opet novu rutu koja neminovno da polako će prerasti u jedan problem ka samoj Evropi, jer mnogo miliona faktički ljudi je došlo na prostor Evropske unije, govorim od 2015. godine. Zahuktavanje situacije na prostoru Bliskog istoka nam je dovoljan pokazatelj da i Liban i ono što je preostalo u Siriji, ljudi što žele da napuste Siriju, će krenuti neminovno ka putu i ka Evropi i ka nekim drugim zemljama. Naprimjer, vi ste imali migrante koji su išli preko Ruske federacije do Finske, dakle taj severni deo. Evropa kao Evropa, da li zna da se nosi s time ili ne, ne bih baš toliko ulazio, ali opet napomenjem, situacija u Velikoj Britaniji koja jeste i što nam jasno govori o narativu i o jednoj potajnom mišljenju građana Velike Britanije prema onim ljudima koji su došli sa tih prostora, to je dovoljan pokazatelj da ih tako što sebe nazivaju demokratske zemlje gde su ljudska prava na najvišim mogućim nivoima, zapravo da i u tom narodu, iako nema izbora u političkim partijama, ima tu jednu desnicu koja je jača. E sada, islamofobija u evropskim zemljama je sve veća i veća i to se da primetiti pogotovo u prethodnih godinu, godinu i po dana. Pitanje je, uvijek moramo razdvajati ono što državni vrh želi i misli, da li je recimo popunjavanje radne snage, a drugo je zapravo šta stanovništvo te zemlje misli po pitanju onih ljudi koji dolaze da zauzimaju možda njihova radna mesta ili da ako ekonomijom poboljšavate te ljude koji dolaze, neminovno da morate s druge strane da slabite svoje stanovništvo, jer u ovakvoj energetskoj krizi u kojoj se nalazi Evropa već 2 godine, iako nam se možda čini da zalihe se troše, pa je to sve zamaskirano. Ne, neminovno da postoji energetska kriza i sada kada govorimo o tome možemo otvoriti i Eurostat i tamo pogledati određene parametre i po pitanju inflacije hrane i po pitanju inflacije energenata i po jednoj globalnoj inflaciji u različitim delovima Eurozone. Neminovno da drugačije pogađa istočni deo Evropske unije i centralni u odnosu na zapadni, ali ipak centralni i istočni deo Evropske unije i tekako oseti ovo što se zbiva 2,5 godine. A po kom kriterijumu Starikov poredi Ukrajinu sa Trećim Rajhom, vidjet ćemo u prilogu koji sledi. Гитлер становится рейхсканцлером Германии 30 января 1933 года. На следующий же день распускает Рейхстаг, назначает выборы на 5 марта, а 27 февраля 1933 года горит здание Рейхстага, то есть здание парламента. В нем найден находящийся в невменяемом состоянии, то есть, ну, видимо, под наркотиками или чем-то таким, некий гражданин Голландии по фамилии Мартинус ван дер Люббе, который то ли коммунист, то ли анархист, до конца непонятно. На основе этого на следующий же день в Германии издается указ, декрет о защите народа и государства, по которому лишаются все граждане политических прав, неприкосновенности жилища, неприкосновенности личности, свободы слова. Ну, в общем, все-все-все, что там в Конституции Веймарской Республики существовало. И дальше начинаются репрессии, аресты, запрещаются политические партии, арестовываются, громятся коммунистическая организация, другие партии. А дальше Третий Рейх хотел бы это все зафиксировать в каком-то судебном процессе. И вот в сентябре 1933 года начинается судебный процесс, который в историю вошел как Лейпцигский процесс. Там судят этого Мартина ван дер Люббе, также судят главу парламентской фракции Коммунистической партии Германии Эрнста Тоглера и 3 болгарских коммунистов, главный из которых это Георгий Димитров. Ну, понятно, что Третий Рейх еще не стал Третьим Рейхом, но уже в эту сторону движется. В итоге своего блестящего поведения на судебном процессе Георгий Димитров отбивает все обвинения, которые были в его адрес. Он ставит в очень неудобное положение Геринга, который имел неосторожность выступать как свидетель. Георгий Димитров выводит его из равновесия, он начинает кричать: «Мы вас повесим», кричит, конечно, Геринг. «Вы только вот сейчас суд закончится, вы попадете к мне». Ну, в общем, после таких высказываний Геринга становится понятно, что это все к правосудию имеет мало отношения. И в сентябре же 1933 года Георгия Димитрова и всех остальных, за исключением вот этого Мартина ван дер Люббе, оправдывают.
После чего они отправляются в Советский Союз, Мартина ван дер Любе обезглавливают, потому что здесь нужно помнить, что официальным способом казни в Веймарской республике и в Третьем рейхе была гильотина, ну, практически как во времена старой доброй французской революции. Таким образом, мы видим, ну, удивительную картину. Вроде бы уже гитлеровский рейх, но еще оправдывают людей. Но через год это уже невозможно, потому что вот эти декреты, которые штампует нацистский парламент, они дают возможность так называемого превентивного ареста. Это просто когда гестапо, тайная полиция немцев, просто решает, кого надо арестовать. Причем интересные причины ареста. Первое – обеспечение безопасности самого заключенного. То есть вот это звучит очень цинично, но так. И второе – если он угрожает своей публичной деятельности, безопасности и порядку. Срока нет. Господин Шкобель, у кой мере ова инсинуација има реални рефлексије? Да ли је поређење адекватно или је ипак претерано? Па није претерано. Ако се вратимо мало в историју, ми видимо како је био испројектовани Хитлер. Никаде су такође испројектовали англосаксонци са жељом да он крене на Русију, да се Русија супростави, да дође до сукоба и рањавања и да ова англосаксонска олигархија уђе и покори то све. I najlakše je to. Oni su sačuvali to jezgro 45. nacista. Jedan je dio otišao u Sjedinjene Američke Države, jedan je dio otišao u Australiju, jedan otišao u Argentinu, jedan je u Evropi. I onda su oni taj model primjenjuju i sad. Nisu se Rusi mogli obračunati sa nacistima 45. zato što nisu imali atomsku bombu. Kad je Žukov govorio o Staljinu, možemo li ići dalje? Ne možemo, nemamo atomsku bombu. I zato su oni tu atomsku bombu bacili na Japan, iako je kraj bio rata. Znači, oni ne prezaju od ničega i to pokušavaju da rade Ukrajini, ali Ukrajina je završena stvar. Trebamo gledati šta će se dešavati u bliskoj budućnosti. Ja to detaljno pratim 30 godina. Šta će se dešavati u narednom periodu? Ovo nije sukob između Ukrajine i Rusije, ovo je sukob između Ruske federacije i NATO pakta i Ukrajine. 54 zemlje učestvuju u ratu protiv Ruske federacije. Šta će biti kad se porazi NATO pakt? E sada vidite da postoji prekomponovanje na kolektivnu istoku. Na kolektivnu istoku je Ruska federacija, Kina, Demokratska narodna republika, Koreja i Iran. Ali ideologovi promjena je Ruska federacija, a materijalnu podršku daje Kina. Zašto? Jer ona će biti sljedeća na redu. Znači, oni su to pokušali da sprovedu u Ukrajini. Ukrajinska vojska će u finalu biti poražena, ali to je sad poraz NATO pakta. Kako da to prizna NATO pakt? A zašto i postoji kad ne postoji Varšavski ugovor? Zato što je jedno pričao, drugo radio, to se je pokazalo i preko Minskih sporazuma i preko Istanbulskih sporazuma. Sve su dogovorili i u Istanbulu je bilo sve dogovoreno da bi došao gospodin Boris Johnson, a ne on, on kao personifikacija centara moći. Ja koliko vidim, dokle to ide, to ludilo, da čak ti centri moći kopaju i nuklearna skloništa u Sjedinjenim Američkim Državama. Zato govorim, treba imati viziju, a bez vizije nema ništa. Da vidimo šta će se to dešavati u narednu godinu. Da ovi koji se bave ozbiljnom analizom, da procjeni šta će se to dešavati u centrima moći. A centri moći, kažem, nisu to Sjedinjene Američke Države. Oni evo već vrše rekrutaciju. A zašto? Zato što imaju trenutno 470.000 aktivnih vojnika u Sjedinjenim Američkim Državama, a imaju 1.300.000, u stvari operativno. A Rusija ima negdje oko 1.250.000, 1.300.000, ima kompletnu vojsku 20.000. E sada, kaže, zla godina natjerala i orlove da spavaju s kokošima, tako i ovo natjerala i Kinu da se veže sa Rusijom. I Demokratska narodna republika Koreja, koju ne treba ni slučajno podcjenjivati, koji je veliki proizvođač naoružanja i vojne. I još jednu stvar treba reći. U odsudnom momentu je Demokratska narodna republika Koreja isporučila, ove će godine isporučiti 8 miliona granata 155, kad su Rusi prelazili na fabrike, nisu imali dovoljno kapaciteta i sad raspolažu ove godine kapacitetom 20 miliona granata, znači dnevno mogu da ispale 60.000. Ali još prava oružja nisu korišćena. Borba će se preseliti na Bliski istok, a možda i u Tihi okean. Znate kad će stati? Kad se rat završi, kad doživi ozbiljan poraz na Bliskom istoku, možda će se prebaciti u Sjevernu Ameriku. Sjeverna Amerika je dovoljno bogata, ali onaj ko upravlja neće da dijeli moć. Mislim, to je navika i ovo su sukobi koji nisu viđeni u zadnjih
10 godina. Znači, tektonska promjena svijeta, promjena modela društva, znači neoliberalni koncept kapitalizma se ruši, čak na to imaju reakciju i afričke zemlje. Mislim da to Ruska federacija veoma konzistentno provodi, a najveći im je udar sa BRICS-om i sa Šangajskom organizacijom, sa saradnjom, jednim pojasom, jednim putem. Samo da znamo koliko to ljudi ne analiziraju, jedan pojas, jedan put. Jedan pojas, jedan put se završava u Rijeci, on će prijeći preko Balkana, zato se i pravi ova pruga, od Soluna do Budimpešte, pa će da prođe i kroz Makedoniju. Pa se malo razmisli kako je sad i ovaj VMRO DPN pobjedio Makedoniju. Ne ide to baš tako. Pa da vidimo i ove procese koji su dobri, koji se dešavaju u Crnoj Gori, iako vidimo što. E onda da vidimo kako će ta izgledati mapa Evrope za 5 do 10 godina, to za istoriju nisu dugi periodi. To je obaveza meritokrata, međutim veliki broj meritokrata u Srbiji spava, ona je tu samo prepustila vlastima. Međutim, meritokratija i Srpska pravoslavna crkva moraju da daju uputstva šta će da radi vlast, kojim putem da ide da bi se spasio narod i država. Po mom skromnom mišljenju, pobjednik je već izgledan, taman i da dođe do nuklearnog oružja. To je osnovni razlog zašto su Kinezi pristupili saradnju sa Ruskom federacijom, jer imaju savremenije naoružanje i vojnu opremu, posebno u domenu nuklearnog naoružanja. Da Bog da se nuklearno naoružanje nikada ne koristilo, ali i to je zastrašivanje. Kada je god bila ravnoteža straha, onda je bio i mir. Znači, moramo gledati u tom pravcu. Rusija treba da izađe na Crno more, to je borba za Crno more. Rusija će izaći u Odesu i Nikolajev, nemoj da se lažemo, pa nije to borba samo za jedan mali komad. I neće da ostavi tragove NATO pakta na svojim granicama i zato i neće da pristane na ove nekakve dogovore šuplje, jer su prije 7-8 mjeseci nisu htjeli ni na šta, e sad kad nećete ništa, dobit ćete ništa. Kada budu kontrolisali ušće Dunava, ne zaboravite da Dunav protiče kroz Srbiju 580 km, onda je praktično Evropa potpuno odsječena. Evropska unija se u ovim uslovima ne pita ništa i zato je izabrana Evropska komisija i Evropski savjet ovakvi kakvi jesu da maltretiraju ove države. Ali vidimo i pobune i u Češkoj, u Slovačkoj, i u Mađarskoj, i u Francuskoj, i u Njemačkoj. Posebno obratite pažnju na istočnu Njemačku gdje će se sprema velika pobuna AfD-a jer oni su Prusi, nisu, i oni imaju malo veće ambicije i prema Poljskoj. To je tako zamršeno. I ovim se treba mnogo, mnogo ozbiljnije baviti. Zašto? Svakako sve je zamršeno. Ali ovo je mnogo zamršeno da u istoriji, kažem, u zadnjih 200 godina nije bila ovakva zamršenost. Kako će se to... A o tome priča i bivši američki obaveštajac Scott Ritter, koji kaže da je FBI upao u njegovu kuću i izvršio pretres, pa da vidimo o čemu se tu radi. This raid on my home was designed to have a chilling effect. To make me think twice about speaking out, about writing, about doing podcasts. And as I told the FBI, and I'll tell you now, there isn't a snowball's chance in hell that I'll back down because I'm doing nothing wrong. I'm doing what every concerned American should be doing when they believe that their government is behaving in a manner that doesn't conform with the values and principles that are set forth by the Founding Fathers in the Constitution of the United States of America. I am an American citizen holding my government accountable and exercising the rights given to me by the Constitution. Today, the United States government declared war on me. They declared war on my ability to write, my ability to speak, my ability to interact with the American people and indeed with a broader international audience. So be it. We're at war. It's not a war I plan on losing, and I can tell you that there is no chilling effect. Emisiju polako privodimo kraju, pa ne možemo da propustimo ni dešavanja u Sjedinjenim državama. Dakle, predizborna kampanja je u toku. Stoga, Biden smatra da ukoliko Trump izgubi, neće mirno pustiti vlast. Tako da vidimo šta zapravo Biden kaže. Are you confident that there will be a peaceful transfer of power in January 2025? If Trump wins, no, I'm not confident at all. I mean, if Trump loses, I'm not confident at all. He means what he says. We don't take him seriously. He means it. All the stuff about if we lose, there'll be a bloodbath. It'll have to be a stolen election. Look what they're trying to do now in the local election districts where people count the votes. Gospodine Obrkneže,
Htela bih da vas pitam šta vi mislite, kakav je vaš osvrt na, da kažem, pretres Ritterove kuće od strane FBI-a? Šta to treba da znači? Kako vi to tumačite? Gledajte, kada neko želi da izveštava ili da piše o situaciji koja je, recimo, koliko toliko u neutrali, čak da ni toliko ne osjeća se ka nekoj drugoj strani, naravno da će biti problem za tu zemlju koja mora da sama po sebi vrši propagandu tu koja ima već ustaljeno 2 i nešto godine i koja mora da Ukrajinu postavlja na to jedno, taj jedan pijedestal u odnosu na samu Rusku federaciju. Ali ja bih se malo i osvrnuo na ovo što je sam Biden govorio. Pa gledajte, prošlo predavanje, odnosno preuzimanje vlasti, prošlo je kako tako kobno po taj dan u Americi. Nakon svih ovih dešavanja, vrlo turbulentno vreme u Sjedinjenim Američkim Državama i mislim da mnogi ne bi ni pomislili da tako nešto za kratko vreme može da se desi. Dakle, čovjek koji ne želi da preda svoju kandidaturu nekome drugome da bude kandidat za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, kada govorim o demokratama, koji odlazi u bolnicu, dobija koronu, nakon toga da li pritisak njegovih najbližih saradnika, odjednom Kamala Harris, s druge strane u to međuvremenu, mislim, pre toga zapravo imamo atentat na neuspeli atentat na Donalda Trumpa. Dakle, situacija je takva da li je pre tog atentata korist bila ka demokratama ili je bila možda pata karta u to nekom smislu, neminovno da mislim da taj događaj je utemeljio sigurnu pobedu republikancima, odnosno kandidatu Donaldu Trumpu. E sada, na koji način i kako će biti predatavljast, vidjet ćemo, jer tokom ove administracije mi imamo 2 ozbiljna sukoba koja su nastala na planeti. I ova administracija ima tu jednu svoju trasu kojom pomaže određenim zaraćenim stranama. Trump kao Trump i njegove izjave jesu bile da neće on moći da zaustavi rat u Ukrajini tako što će, ne znam, 24 sata, 24 minute i to što je govorio, ali da li će se fokusirati recimo samo na Bliski istok, a Ukrajinu ostaviti konkretno Evropi, da se Evropa bavi Ukrajinom, to je ozbiljan udarac za samu Evropu. Jer Trumpa Evropa nije interesovala ni tokom prošlog mandata. Njega je interesovao isključivo daleki istok, u tom smislu Narodna republika Kina. I ono što će on voditi računa jeste o svojoj zemlji da ekonomski ne potpadne druga zemlja na svetu u odnosu na ekonomiju, u odnosu na samu Kinu. Kada govorimo o Bliskom istoku, moje mišljenje je da i jedna i druga administracija imaju isto izvezirani put podrška Izraelu, što je više moguća, ali gledajte, kada imamo situaciju manje pomoći od Sjedinjenih Američkih Država prema Ukrajini, a veću pomoć ka samome Bliskom istoku, odnosno Izraelu, onda to bure baruta koje se tamo nalazi, umjesto stvarno taj barut da se vadi, tu će se ogromno količine još sipati i pitanje je koliko će taj region uopšte moći opstati sam po sebi, jer izuzetno mešanje američke država nakon ali samih izbora, moje mišljenje je da će itekako porasti na Bliskom istoku. Ali kada govorimo o pitanju Ukrajine, to treba najviše da brine Evropu. Dakle, ukoliko Trump neminovno, a mislim da će doći bez problema na vlast, neka Evropa se pozabavi sobom. Iako se učinila Evropa tokom ove 2,5 godine da je postala jedna provalija između tog istoka i zapada, kada govorim Sjedinjenih Američkih Država i Ruske federacije, kako će se iskobeljati svega toga ne znam. Macron je dao određenu uvertiru za tu evropsku vojsku. Ja se bojim da ta uvertira stvarno ne postane realnost, jer evo, svedoci smo da su F-16 stigli u Ukrajinu, iako su govorili da ne sme da se isporuče, poće, neće, pa izjave Medvedeva, izjave iz Kremlja. Dakle, nemamo i dalje konkretne odgovore, ali ipak evropska noga u smislu ljudstva, ukoliko bi kročila tamo, a da nemaju pomoć Sjedinjenih Američkih Država, govorim u slučaju dolaska Trumpa, to bi onda izazvao jedan ozbiljan sukob. Faktički više nećemo moći govoriti indirektan, nego već direktan. Iako sada, po mom ličnom mišljenju, dosta ima trupa određenih zemalja koje je tamo, odnosno ljudi koji su obučeni i ratuju na prostoru Ukrajine, ali tada će se to više obelodaniti i onda kuda idemo, to se pitanje postavlja. I da vidimo ko se sa kim sastaje.
מכניסים סיוע הומניטרי, כי אין ברירה. אי אפשר במציאות העולמית של היום לנהל מלחמה. אף אחד בעולם לא ייתן לנו להעמיד ברעב ובצמא 2 מיליון אזרחים. למרות שזה אולי צודק ומוסרי, עד שלא מחזירים את החטופים שלנו, הומניטרי תמורת הומניטרי, נכון מוסרית, אין מה לעשות, חיים היום בתוך מרחב, צריך לגיטימציה בינלאומית למלחמה הזאת. Gospodine Šešelj, videli smo upravo ova dva priloga, pa u svetlu dešavanja i na Bliskom istoku i susretanja lidera koji predstavljaju naravno neku integraciju koja nam je do sada već i poznata, kako biste protumačili ovo što smo upravo videli? Da li je moguće da pričamo o izgladnjivanju kao metodi za postizanje ma kakvih ciljeva, izgladnjivanju civila naravno? Pa kada govorimo o sukobu na Bliskom istoku, jasno je da iza toga stoje Sjedinjene Američke Države, one stoje i njihov dugoročni i možda jedini saveznik jeste upravo Izrael, oni stoje iza formiranja države Izrael, to jeste na stara anglosaksonska ideja još sa početka 20. veka o državi Izrael i taj cionizam otprilike ta dobija na značaju sa još uvek jakim britanskim carstvom, onda kada je britanska imperija propala, onda i posle drugog svjetskog rata Amerikanci su bili ključni faktor koji je omogućio opšte formiranje države Izrael. Od tada su neprekidno najveći saveznici i koriste naravno Izrael kao instrument emitovanja svoje politike na Bliski istok, imajući u vidu da je Izrael taj ekser koji je u čitavom tom arapskom tkivu i koji uvijek Amerikanci koriste za izazivanje nestabilnosti. S druge strane, ne mogu da kažem da su to radikalizovani Jevreji, oni koji su na vlasti i čitava ta izraelska politička garnitura, već u Izraelu vlada prilično ekstremistička struja koja tumači stari zavet kao nešto što treba da se primenjuje u svakodnevnom životu. Dakle, to je nešto što objašnjava otprilike za svaki greh. Oni znaju da je loše ubistvo civila, silovanje, oni jasno je to njima da je sve loše, ali ukoliko je to u skladu sa Božijim interesima i sa Božijim jednostavno Božijom voljom i tako dalje, oni su spremni čak i na takve postupke i oni to otvoreno govore. A kako način, mogu izviniti da znaju da je to Božija volja? Po kom kriteriju oni na taj to način, pa po kriteriju što oni smatraju da su Božiji narod, da je to Božija država i da je sve što oni urade nešto što je Bog njima omogućio da radi i tako dalje. Jednostavno, ta je vrsta jedne ekstremističke ideologije koja je tamo na vlasti i ne treba ni mešati uopšte postupke izraelske vlade i sa sve podrškom koju oni imaju zaista među građanima Izraela, sa čitavim jevrijskim narodom širom sveta, imajući u vidu da postoji mnogo Jevreja koji su anticionisti, koji ne podržavaju to što se desilo uopšte sa osnivanjem države Izrael i uopšte okupacijom Palestine i sve što se događa sa Palestincima u poslednjih 80 godina. Dakle, jednostavno, veliki broj Jevreja to i ne podržava. S druge strane, ta metodologija je opšte poznata kao nešto su i sami Amerikanci primenjivali i brutalnosti koje su oni primenjali prema civilima u Vijetnamu, prema civilima u Iraku, prema civilima bilo gde su se pojavili sa svojim intervencijom, odnosno u bilo kojoj zemlji u kojoj su izvršili agresiju, Amerikanci su se ponašali na prilično brutalan način, za njih nikada nisu važile ni ženevske konvencije, ni bilo šta slično. Dakle, sama Madeleine Albright je u jednom intervjuu rekla da koliko god to možda bilo teško da se prihvati ta činjenica, ali 500.000 stradale iračke dece je nešto što je bilo neophodno da se ispune interes Sjedinjenih Američkih Država. I zašto bi onda bilo ko imao pardona ukoliko misli da Amerikanci stoje iza njega, ukoliko možda i zna da Amerikanci stoje iza njega, da na taj isti način postupa, da se istom brutalnošću postupka oni jednostavno smatruju da to je nešto što je poželjno. Mi zločine koje su se desili u posljednjih 10 meseci u pojasu Gaze nismo vidjeli od Drugog svjetskog rata. Dakle, takvih zločina nije bilo od kraja Drugog svjetskog rata, ne u Evropi, ne na svetu, nego jednostavno nezamislivi su za čovečanstvo to što se dogodilo i taj genocid koji izraelska vlada sprovodi nad Palestincima u pojasu Gaze je nešto što naravno odobravaju sve velike zapadne sile na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama i to je nešto što zaista mora da se kaže. Čini mi se da ipak u čitavom svetu ipak mnogo pažnje ima za ta dešavanja, da je došlo do velikog antijevreskog i antiizraelskog raspoloženja zbog postupaka izraelske vlade i što će naravno rezultirati time da će onog trenutka kada bude došlo do kraja ovog sukoba, do kraja ove aktivnosti zločinačke koje izraelska vlada sprovodi, ipak to dati na legitimitetu i povećava mogućnosti, i ne samo što povećava mogućnosti, nego čini mi se da ne postoji kraj ovog sukoba bez formiranja palestinske države, što je i po međunarodnom pravu obaveza i izraelske vlade i svih njihovih saveznika koju oni ignorišu
već dugi niz godina, čak i decenija. Mislim da je to jedino rešenje za mir na tom prostoru, a kada govorimo, naravno, Izrael ima te ambicije i osvajačke, rušilačke u čitavom tom arapskom svetu. Vidimo šta se dešava i sa Libanom, ali i sa Iranom i njihovim tamo aktivnostima sa ubistvom i lidera Hamasa koji se dogodio pre nekoliko dana. Jednostavno, to je ono što su Amerikanci Izraelu omogućili da se na taj način ponaša i sada su ekstremističke struje zaista prevršile svaku meru u svom ophođenju prema svojim susedima. Htjela sam i vas da pitam da date osvrt na ovo što smo videli i da li je moguće da neko u današnje vreme otvoreno se izjašnjava na način da je izgladnjivanje civila put do postizanja ciljeva. Pa tu nema nikakvih ograničenja. Što bi rekao naš narod, ovo je sve poludlo. Treba očuvati svoje interese po svaku cijenu. Na početku sam rekao, ruši se jedan model društva, kao što je bio prelazak u feudalno doba, kao što je bio prelazak iz feudalizma u kapitalizam, i to uvijek praćeno velikim ratovima i velikim potocima krvi. A druga stvar, Izrael je instrumentalizovan. Kada bi mu ti centri moći u Sjedinjenim Američkim Državama otkazali, on to ne bi mogao ništa da radi. Ali je suština koju nećemo da definišemo. Sjedinjeni centri moći gube primat o dolaru zato što više ne kontrolišu najveći dio naftnih gasnih nalazišta. Najveću ulogu u tome odigrao Xi Jinping prošle godine kad je napravio istorijski sporazum između Irana i Saudijske Arabije. Saudijska Arabija je sada otkazala petrodolar i to će se vratiti u Sjedinjene Američke Države sa velikom inflacijom. Više nećete moći sa bezvrijednim papirom da pljačkate cijeli svijet. I na početku sam rekao, 70% resursa se nalazi na istoku, a žrtva je Evropska unija ovoga rata. Možda će morati da uđe u rat s Ruskom federacijom, kao što je Hitler ušao 1941. godine. Procesi su krenuli. Kad će doći do mira? Što bi rekao, kada se završi rat? Najvažnija je stvar da je na sceni kolektivni istok. Koliko će biti razboriti ovi centri moći u Sjedinjenim Američkim Državama, ja to ne znam, ali oni su potpuno izgubili razum i ne žele da se odmaknu od apsolutne moći. Predsjednik Amerike je postao lutka u lutkarskom pozorištu, malte ne kao Zelenski. Čas poslaće oni da ubace Kamalu i ne pita se ni Trump, on ima one koji stoje iza njega, njegova je osnovna pretnost što zastupa ga veliki dio hrišćanske Amerike. Cilj je bio istirati Rusku federaciju iz Evrope, uvući Sjedinjene Američke Države što više u Njemačku, srušiti Njemačku i napraviti rat u Evropi. U tom dijelu su značajno napredovali, ali po onoj narodnoj tvrdi horah vučka čudnovata, ne stomi ga, a zube polomi. Sada se to okrenulo, Rusija ima inicijativu, oni su mislili Rusku federaciju da pobjede kombinovano ekonomski i vojno. Vojno su znali da ne mogu, a mislili su da će ekonomski, međutim, to se vratilo kao bumerang. Sunce izlazi na istoku, pratimo znakove pored puta i vidjet ćemo u bliskom periodu, koliko god on traju da traju, vidjet ćemo da će kolektivni istok da izađe kao pobjednik iz ovih sukoba, a onda ćemo govoriti i u novim Ujedinjenim nacijama, jer ove Ujedinjene nacije trenutno imaju ulogu Lige naroda. Mi znamo kako je Liga naroda prošla pred drugi svjetski rat. Zato govorim, radi se o tektonskim poremećajima koji će obuhvati cijeli svijet. Zato mi da govorimo o pojedinačnim zemljama Evropske unije je stvarno besmisleno, a sad ću vam reći kako se upravlja. Fed upravlja Evropskom centralnom bankom, koja god država ima sredstvo plaćanja euro, nalazi se u velikom problemu. Pogledamo Hrvatsku, šta joj se sada dešava, kako su cijene skočile i vi ne možete da se toga oslobodite. I treba reći da je recimo jedna Italija o kojoj se priča bankrotirala. Ali Orban bankrotirao 2009. godine. Pa nosi dobra iskustva već 15 godina. I zato se je vezao za Kinu i za Rusiju. Iako mu Evropska unija i ne da para, ovi će ga spasti jer je to lokomotiva svjetskog razvoja, kombinacija Ruske federacije i Kine. I još jednu stvar koju treba naglasiti. Mislim da je Ruska federacija otkačila Izrael konačno, nije imala namjeru dolaskom Šojguja u Iran, a Iran ne bi izdržao 2 mjeseca sa Sjedinjenim Američkim Državama, jer i to ima šupljina koliko god hoćete, pa
Pa kako je dozvolio Iran da mu pobiju toliko naučnike iz nuklearne energije? Pa kako su dozvolili da im pogine ovaj predsjednik vlade Raisi? Pa Sulejmani, ja znam, to je informacija bila koju je pratio kad je Lavrov rekao ovo me sačkaj malo, nemoj sada da napadaš Izrael. Da moramo da završimo. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnju. Ovo bi bilo sve za večeras. Ostanite uz aktuelnosti i gledajte nas sutra u 10 časova.